Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentari. O aktualnim dešavanjima će sa mnom večeras govoriti jedan od retkih ljudi na političkoj sceni Srbije koji se ne plaši da kaže šta misli. Prosto nema problem sa tim. Moj kolega Vladimir Đukanović, ali sada narodni poslanik i član predsjedništva Srpske napredne stranke. Dobro večer, dobro mi došao. A, mene hvali ste. Ja moram prvo da kažem kolega, pošto smo dugo i prosto radili zajedno. Jeste. Da. I pravo uživanje s tim vredno. Hvala ti, Đuka. Evo, za početak bih te pitala, ova kampanja protiv predsjednika Aleksandra Vučića koja se vodi već više od 40 dana ne jenjava. Ti si dosta pričao o tome i kolega Milenko Jovanov, nekako ste bili najaktivniji po tom pitanju. Čak si zamerio nekim kolegama iz Srpske napredne stranke da nisu se dovoljno uključili u odbranu predsjednika kada je reč o ove kampanje. Pa ja mislim da ona te krenula. Znači, ovo je sad neko zagrevanje, pošto je leto, ljudi su uglavnom na odmorima, malo manje imate dešavanja, ali je priprema za pakao koji sledi pred beogradski izbor. To je sve, znači, uvertira za beogradski izbor. Ma, naravno, tako da, to je ovako jedno zagrevanje gde u principu, ajde što se kaže, ispituju se snage, ali oni pokušavaju sada, svi oni koji su naravno upereni protiv Srpske napredne stranke, samo gospodina Vučića, pokušavaju sada da vide ko je taj ko će skočiti da brani, na koji način, i mislim da će gospodin Vučić biti u ozbiljnom problemu, zato što objektivno unutar same svoje stranke, uz čast izuzecima koji zaista ima, evo, pomenuli ste gospodina Jovanova, da nekog ne zaboravim, i gospodina Stefanovića i Selakovića i Gašića i tako dalje, ali Darka Glišića i tome slično, nisam siguran da će većina rukovodilaca nešto posebno se pretrgnuti da tako nešto uradi, iz razloga što, ja sam to i tada rekao, tome to kalkulisanje, gledaju kako će se razvijati politička scena, kako će se razvijati politička zbivanja, dešavanja, pa uvek neko veli što bi se ja zamerao ovim drugim, možda oni dođu na vlast, ja preplivam na tu drugu stranu, to mi je tako. Ali da se priprema je na ozbiljna kampanja, u to nema dileme, to možete da vidite kroz ove štrajkove, to možete da vidite i kroz razne medijske natpise, napade, tako da biće to teška bitka. Evo, kao što si rekao, ja ti persiram pa kažem ti, ali dobro, pošto kažem znamo se pa može i na ti, gospodin Gašić i gospodin Nebojša Stefanović su uvek tu negde, računajući i tebe, naravno da stanu kada je najteže. Zašto drugi ne učestvuju na taj način? Zar je moguće da postoji taj strah? Opet, da se vratimo na to. Pa nije tu samo strah, to je kalkulisanje. Mislim, ima i strah, naravno. I da li je to pokazati da, znači, predsednik može da radi samo da računa na jedno 10 ljudi, otprilike, u Franciji? Pa tako, pa jeste, nažalost je to tako. Znate šta, vi uvek imate taj neki udarni krug ljudi koji će stati da vas brani. Često, nažalost, često ti ljudi budu i na nekim marginama. Zato što oni preterano smetaju ove drugoj strani, i onda verovatno iz tog razloga i ne mogu nešto posebno nigde ni da, ajde kažete ovako, lično prosperiraju, zato što bi to bio strahovit prst u oko nekima koji ovde baš bi tek uperili onda kampanju. To je, recimo, situacija i ovo oko raznih postavljenja. Mislim, meni mnogo, nekada mi je zaista žao nekih ljudi koji su zaslužili mnogo veće funkcije, ali vi znate da ukoliko njega stavite na određenu funkciju, da će na njega se, na tu osobu se sručiti sva moguća lavina svih mogućih napada, i ta osoba to ne može izdrži, objektivno, jako je to teško. A ovi drugi, znate kako, to vam je ono, taktika, i pored straha, naravno, ali nije ni prijatno da vas neko svaki dan stavlja po novinama, da vas psuje, pljuje, vređa. To mora da budete jako psihički i ono i mentalno jaki da bi to izdržali, jer sad kad vas neko na takav način i vređa i porodicu i decu, mislim, mi smo sve to na neki način preživjeli, razapinjeni smo štapi, ali to što Aleksandar Vučić preživlja, to je strašno. To je strašno, da neko pravi umrlicu, da kaže kako će, sva sreća, onaj idiot što je rekao da će mu silovati ćerku,
namjerno sam kažnjen 8 mjeseci zatvora koliko je dobio, ali namjerno sam upotrebio reč idiot zato što šta drugo kažete nekome koje napiše da će nekom silovati ćerku, mislim. Zaista strašno, da. To je samo nastavak one već kampanje koja se... A ne, ali vi, recimo, posle kad uzete te društvene mreže, naprimjer, pa odete na Twitter, vidite kakvi tu bolesnika ima i šta ti ljudi mogu sve da napišu izgovore, onda postavite se pitanje, Bože, da li ti ljudi imaju nekog svog bližnjeg? Da razmišljaju da, ne de Bože, neko će njima tako nešto poželiti, ako to stvarno niko normalno ne može nikom da poželi, ali to je do te mere ružno. Šta da radite? Neko je očigledno odlučio da ide s tom vrstom pritiska, jer vide da politički ne mogu da zdobiju nikako, vide da nemaju programa, vide da nemaju ništa. Sad, ajde, idemo na najgore, na onaj najprimitivniji psihički udara se na čoveka, to je ajde da mu vređamo porodicu, da mu crtamo umrlice. Pa mislim da ta umrlica definitivno dno je. Mislim da ništa više nema ispod toga što bi sad moglo pa da se pojavi. Ima da vas likvidiraju, mislim, i to, i to na kraju krajeva ima. Mislim, misliš da je i to moguće? Pa ja inače, da razmišljaju u tom pravcu. Pa ja inače, pošto sam naučio malo da čitam između redova sve te silne poruke, ta umrlica može da bude to neka ličnost. Kao upozorenje? Pa možda pre svega, može stvarno da zaista bude neka ličnost koja potpuno psihički skrenula, mislim, ne znam kako drugačije da to opišem i koja je morbidna do te mere, pa eto takve gluposti ovaj, šalje, ali malo sam pogledao taj profil i očigledno se vidi se da je taj profil prilično dobro povezan s nekim drugim profilima, vidi se da je to uvezano bilo i da ta kampanja je ciljeno rađena, ne bi li se to plasiralo u javnost. Tako da sam ubeđen da je to organizovano bilo. Da se takva... je to nastavak onih protesta takozvanih protiv diktature? Pa ne, ali ovo je... Ovo je to ima sve, da su to isti ljudi. Ovo može da se protumači da između redova neko vam najavljuje, izvinite, ali vaša fizička bezbednost nije na adekvatnom nivou, odnosno možete da budete likvidirani. I to je upravo negdje ta poruka. Što se dešavalo u Srbiji. Pa naravno se dešavalo, da. Zato to ja mislim da naše službe moraju ozbiljno da ovo shvate, jer ne stavlja se to tek tako. Neko možda nešto najavljuje. I bilo bi dobro da naše službe obrate pažnju na bezbednost predsjednika Republike, posle njegovu kontraobaveštajnu zaštitu, ja verujem da oni to rade veoma dobro, ali znate, ne smete, s obzirom da, evo, rekli ste, dešavalo se u Srbiji sve i svašta, ne bismo smeli da isključimo ni takav scenario, s obzirom da očigledno imate jednu gomilu psihopata koja na drugačiji način izgleda više ne vide kako je sklon Aleksandra Vučića. I kada jedan dnevni list objavi sliku predsjednika jedne države sa slikom gde na čelu piše lešinar, onda to ozbiljno sa... Pa sledeće da mu stavi metu. To je vrlo ozbiljna stvar. A sledeće da mu stavi metu. Jer ako možete predsjedniku Republike da napišete naslovnu stranu da je lešinar, a inače u svakoj ozbiljnoj državi, mislim, sad ispada kao da je Srbija neozbiljna, ali ovde očigledno kad biste kaznili tu novinu na neki način ili taj medij, onda bi vam rekli, evo, pogledajte, diktatura, guše se medije, ali... Da, oni slobodno pišu... Ali u Francuskoj, u Nemačkoj, u Velikoj Britaniji, u Španiji, u bilo kojoj, da vi stavite za predsjednika Republike, da je lešinar, ili predsjednika vlade, kancelara, kako god, iste sekunde biste takvu nekaznu platili, biste imali veliki problem, da li možete više da izlazite. Znači, pretpostavljam da biste bili pozvani, možda čak i zatvoreni za tako nešto debelo kažnjeni, jer to nije normalno. Vi vređate, to što vi ne volite Aleksandra Vučića lično, to je manje više, ali ne možete vređati instituciju predsjednika Republike. To nikada nije bilo, to Tadiću nikada niko nije napisao. Vi ste mogli sve da kažete i da je njegova vlast lopovska i da je kriminalna. Mogli ste to da pišete, mada zaista ograničeno, pošto je osetimo se... Koliko se sjeća na Tomislava Nikolića, je vođena isto kampanja, ali ne da, ovako. U tom periodu gospodina Tadića, na koji se oni sad pozivaju doneti jedan najsramniji zakon o informisanju, a eto, setite se dobro, tad smo bili u mediju, kome su novinari izbacivani sa konferencije za štampu, bacani su mikrofoni, da. Bukvalno, zatvorena su vrata. Tada su bila tri, ajde kažemo, dva i po medija protiv Tadića. Znači, bio Radio Fokus gde sam ja radio i bio Dnevni list Pravda, znači koliko sam čitao, i bila ta televizija Svet Plus, odnosno iznajmljeni program na trećem kanalu Kopernikusa, i to je sve što je moguće, što je bilo od opozicionih medija protiv gospodina Tadića, u tom smislu da možete da negdje iznesete kritiku. Svi ostali mediji su bili hermetički zatvoreni, apsolutno i ucenjeni, što Đilasa, što ne znam koga, zato što su
zavisi od njihovih reklama, njihovih firmi itd. Sad oni pričaju danas o nekakvoj diktaturi, a vi danas imate situaciju da jedan medij bez problema napiše za predsjednika Republike da lešinar i nikom ništa. I onda kažu cenzura u medijima. Voleo bi da smo mi deseti deo takve cenzure imali u njihovo vreme. Da. To kad smo radili zajedno, kako nam nismo dozvoljavali da uđemo u Skupštinu grada, recimo na Svetoslavsku akademiju, neću nikad zaboraviti kad su mi zatvorili vrata, bukvalno, i rekli da ne mogu da uđem, čak demokratski... ni kao građanin, ne samo kao novinar, ne mogu ni kao običan. I niste smeli ni da postavite pitanja zašto ne smem da uđem i to. Znači, jednostavno to je tako. A sada svi ulaze, tako, evo vi u Skupštini tamo gledamo stalno. Najnormalnije, pa, i kada sačekaju novinari ispred... Pa nešto sačekaju, nego imate nekada kolege novinare koje, na primjer, imaju ciljeno vode kampanju protiv nekoga ili protiv vlasti sami, onda jure nas poslanike, ne možete normalno da izađete, da odete do onog bifea, da ne znam, uzmete čašu vode ili kako god, ne možete, jer vas oni jure, stavaju mikrofon, nemate pravo ništa da im kažete i onda vas tamo kao na streljanje izvedu, bukvalno tako to bude, ali dobro, nama je da istrpimo i to ipak, ja mislim da ljudi to vide. Jer današnja opozicija ima, pa mora da priznam, bar tri puta više mogućnosti da iskaže svoj stav nego što ima sama vlast. Tako je. Vi imate danas na centralnim medijima, uzimajući televiziju Pink, otvorena na strani vlasti, i to ne treba naravno ni kriti, ali i sve ostale televizije, recimo RTS. Vi imate situaciju gde imate emisiju polemičkog karaktera, gde bude 3-1 i plus voditeljka protiv vas, onda bude 4-1 otprilike. Tako da bilo bi jako lepo da je to moglo u njihovo vreme, ali možda i njihov odnos prema novinarima nam pokazuje inače kakvi će oni biti kada eventualno dana ponovo budu na vlasti. Da. Jer to što vi kažete što kažu i da neki se mediji, nadaju da hoće. A ne, oni ocenjuju šta je medij, šta nije medij. Pa ovi kažu, ovi ne mogu da nam uđu na konferenciju za štampu, pa to pokazuje kakvi su to ljudi. Boris Tadić nikad nije izvinio nijednoj novinarke što je predsjednik Aleksandar Vučić učinio prilikom polaganja zakletve. On je čak izašao i izvinio se o jednoj novinarki u masi. To je dodatno da. Pokazuje kakvi su to ljudi. Da vi ne čestitate pobjednike. Koje su u prvom krugu vas je, ajde kažemo, razbio bukvalno izbore. I vi nemate ni tu vrstu elementarne pristojnosti da kažete čestitam svaka čast na odličan rezultatu, ne nego vi izmišljate mi smo pokradeni, ne znam šta smo radili, više govori o njima. Interesantno je, kada počeli smo pričati o Kuriru, da se Kurir nije ponašao tako prema Srpskoj naprednoj stranci, a ni prema predsjedniku Vučiću, premijeru tada, na ovakav način. Znači, tek kad se povela priča oko poreza. A ne, kad im je došlo rješenje da plate porez, da su počeli da se tako ponašaju. I sad kad bi Vučić rekao, evo ne morate platite porez, oni ne bi se više tako ponašali. I oni to pokušali su da to kalkulišu s tim. Međutim, morate platiti porez. Znači, ali čemu tu problem? Svi plaćaju, pa čak i ljudi iz stranke tvoje plaćaju porez. Problem im je zato što moraju da plate porez. Zato što navikli da posluju i da budu uspešni biznismeni, odnosno da budu uspešni medije u društvu gde se ne plaća porez. E, pošto tog društva više nema, onda sad je problem što mora porez da se plati. Šta da radite? I kako će se završiti ova kampanja? Kažeš da je tek počela, pa šta može još tu da se... To će trajati sada tako sve do grada... Ma to sad kada krene pred beogradski izbor. Gradskih izbora, da. Možda budu i ovi ostali, ali neka evo, pošto su beogradski izvesni, oni moraju da se dogode to sad kad krene kampanja, pa naravno opet će se setiti Siniše Malog, pa ne znam šta će sve izvlačiti iz rukava. To mora da se pripremite i trpećemo sve i svašta tih 2-3 meseca koliko to već bude trajalo, ali a da ne pričam što mislim da oni već sad u startu prave strategiju koliko dožive poraz da su pokradeni, pa će onda opet da na ulici arlauču i tako dalje, još sad reći. Da li može da se desi opet neki protesti, ali veći, da bude nekih nemira ili tako? Ja već to vidim, jer oni otprilike doživljavaju beogradske izbore kao pitanje života i smrti. I sad, pošto oni tu negde računaju na malo bolji rezultat, onda oni računaju da tu negde bude to tesno, pa eto, mi smo pokradeni, pa će onda da je zovu narod na ulici. A ja tvrdim da neće biti tesno, pobedit ćemo ih. Pobedit ćemo ih u Beogradu prilično belju, ali, znate, kad i već unapred imate spreman scenariju, ja sad vam kažem, da, već imaju napred spreman scenariju da prave cirkus i da
od tih izbora zapravo pokušaju da naprave potpuno delegitimizaciju tih izbora, kao što su pokušali to da naprave na prošlim predsjedničkim izborima. I to im je jedini cilj. Njih uopšte ne zanima nikakav program za grad Beograd. Ništa živo, samo ih zanima da prave haos i to će tako biti. Dragan Šutanovac se već ovako bavi predikcijom, kaže da će on pobediti, da neće pričati ni sa kim, samo sa Sašom Jankovićem, sa Srpskom naprednom strankom neće razgovarati ni pre, ni posle, ukoliko pobedi, neće formirati vlast. Pa samo bih tu izjavu da prokomentariš. Pa, nije mi jasno koga je uopšte poznao, pa da sad on kaže... On je siguran da će da pobedi. Pa dobro, drago mi je zbog njega, ovaj, ako će on da pobedi. Mislim da da nije samo to, evo, ja lajte. Zanimljivo je ovaj, čuti takve komične izjave. Informiranje u dva bloka i ponovo neke najave. Što se mene tiče, ja inače navijam da idu u jednom bloku. Ja ih molim da idu u jednom bloku. To je bilo sjajno, zaista, evo, ja pozivam opoziciju, ako treba da im pomognemo da idu u jednom bloku. A sad, kako oni budu teli, da li će oni u 2, 5, 10, koliko god oni hoće, to je njihova stvar, mi gledamo naš program. Gledamo šta ćemo to da ponudimo novo građane Beograda, s obzirom da se Beograd zaista gradi kao nikad u životu. Znate, imate 560 gradilišta, to nije bilo, ne pamti se od Branka Pešića, mislim da to nije bilo. Znači, 560 novih gradilišta imate u Beogradu. Apsolutno, od putarskih firmi, građevinskih firmi, sve procvetalo, radi, nikad bolje komunalne usluge, renoviraju se fasade, renoviraju se ulice, zaista je Beograd jedno veliko gradilište, plus Beograd na vodi kao jedan fantastičan projekat. Pa naravno, vodi, dakle, to je neverovatno da vi imate ljudi koji ne vole svoj grad. Mnogi ne veruju to, da. Pa šta ne veruju, neka prođu, je... neka prođu ovom Savskom promenadom, pa će da se uvere. Evo, ja sam bila. Pa jeste, zaista je lepo, ali sad oni ne veruju da će se to čitavo naselje izgraditi. Pa, ja kažem, dovoljno je samo što je ono očišćeno. Ne mora ništa više da urade. Evo, samo što ono očistili ono ruglo, one makroje i prostitutke, da, i one, šta smo tamo sve imali, one pacove i zmije, komarci i tako, samo to što je urađeno, to je fantastično. Da ne gledamo one olupine od brodova i olupine od starih vagona gde su živjeli beskućnici na onako najgori mogući način. Svi ti ljudi koji su inače tamo živjeli, imali su kuće, dobili su negde stanove, zbrinuti su, nisu više u tim uđericama, u onom haosu. Ja ne znam, da li ti ljudi kažu, narušava se stari Beograd, pa ako je vama stari Beograd ta kanalizacija, taj smrad tamo, te fekalije, onda ja sam zaista protiv takvog starog Beograda. I onda kad čujete one glupave kritike, kaže, menja se izgled grada. Pa naravno se menja izgled grada. Pogleda se svaki grad kad se razvije, menja svoj izgled. Šta je loše u tome? Pa menja se... Turistički bi interesantno. Pa naravno, menja se London, menja se Pariz. Niko nije lud, u Parizu sruši Eiffelov toranj. Mislim, da se ne lažemo, ali grad se menja, pa se menja. Čak i one piramide tamo kod u Luvru, ljudi su bili protiv toga, ali danas su oni najprivlačniji. Kao što mnoge druge građevine, kad su se pravile, ljudi su mislili, gle, ova budalaština, šta će to, a danas je to turistička atrakcija. Prvo, to ja ne razumem što bi ljudi rade. Ali... Kad kažeš, rade se ulice, evo, ja sam u Bulevaru Oslobođenja, pa mogu da kažem, prosto radi se, svako jutro se radi, ljudi se prosto ne pomeraju uopšte svojih radnih mjesta. Znači, nije ono, upale se mašine, pa sad stoje tu, pa eto, pa, kao nešto vi, stvara se neka atmosfera. Znate li vi kolika je to investicija, pošto Bulevar Oslobođenja ide skoro do Avale. Znači, ide pod Avalu skroz tamo i sad kolika je to investicija, ja na Banjici živim, i znam, radili su i kod nas deo Bulevara Oslobođenja, radit će u drugu traku, Bogu hvala, ali to je ogromna jedna ulica koja godinama apsolutno nisu ljudski ostavili one isprekidane punu liniju, mislim, ne da su nešto više uradili. Vi ste u sred centra Beograda lupali kola kroz one rupe, da ne pričam o tramvajskim šinama koje su bile strašne, znači da poginete kad idete tim. Tako da, Bogu hvala da se neko setio to da uradi, i to je jedna zaista ogromna investicija, velika investicija. Građani Beograda malo su sada kivni zato što imate saobraćajnu gužvu. Ujutro što možemo da čujemo ovako, ali... Pa verujem kada... Ali zadovoljni su, kažu, izgledat će to lepo kad pa, se naravno, završi. Kad se ono završi, što biće, ja biće da to čujem. Fantastično. I neće biti kao Bulevar Vojvode Stepe. Nažalost, u vreme naše vlasti je on urađen, ali po projektu koji je ostao iz prethodne garniture. I vi ste morali taj projekat da realizujete, ne biste plaćali penale za nas, sve koji živimo u tom delu grada. Bulevar Vojvode Stepe nam je onako baš... ta ulica Stepe Stepanovića baš nam je onako trn u oku, zato što je napravljeno potpuno nenormalno. Ja ne znam stvarno ko je platio taj projekat i zašto su to tako uradili bivše gradske vlasti pod gospodinom Đilasom.
ali eto, vi ste morali to da završite, jer vi ste platili strašne penale, da ne pričam što su i kasnili u izvođenju radova i svemu tome. Šta je tu je, to je tako sad kako jeste, nadamo se da će se jednom i to promeniti, ali opet i to je na neki način ipak završeno, ako ništa, moglo je da bude onako iskopano, izrovano, ko zna koliko da nije došlo neko da to konačno završi. A što je bilo nekad kako smo gledali, pa ne znam šta se dešava, samo stoje mašine i... I ništa, gledaju one, gledate vi, gledaju one vas. Nema radi, da. E, sad, evo imate Slaviju. E, pazite. To sam htjela da kažem i za fontanu, čemu toliko negativnih komentara, jer bilo bi besmisleno da se radi Bulevar Osvođenja, a da imate novu fontanu, a onda bude, evo, ja sam sve njih da ostane pitam, nerekonstruisan. Ja sam sve njih pitam, oni su kao veliki obožavaci Dimitrija Tucovića, mnogo žale za Dimitrija Tucovića, tako, pa sad plaču što je sklonjen spomenik Dimitrija Tucovića. Sigurno da znaju kome se radi. Pa nemaju pojma. I tu je zaista gotovo Vučić u pravo, između ostalog, možda Žarko Korać, eto, on je to poštovao lik i delo Dimitrija Tucovića, pa je eventualno položio neki venac. Nemaju pojma o kome se radi, nikad čuli, ništa nisu u životu pročitali vezano za biografiju Dimitrija Tucovića, veze nemaju koje on, ali eto, tako je, sad im je rekao da treba to sad kao da žale. Osnovno, Dimitrija Tucović sahranjen će biti Olej Velikana, gde ćete moći uvijek da dođe tako baš toliko žalite za njim, moći ćete uvijek dođite na njegov grob da mu se poklonite, a ovdje je zaista nešto što je velelepno, što je svima interesantno, što je turistički atraktivno, turistički, što je dobro. Tako, kada pitaju zašto odlazi toliki novac tu, pa je to upravo zato zbog turizma, pa i investitori. Vi da biste privukli turistu, vi morate da uložite novac da bi on došao. Znači, ne možete sa prljavim ulicama, ne znam, išaranim zgradama. Nerešenom kanalizacijom. Da, to je posebna priča. Znači, ne možete na taj način da privučete turiste. Morate prometi, dolepšate grad, da on zaista izgleda dobro. Ja bi, recimo što meni lično smete, nemam ništa pro... Ja volim ovi grafite, meni to čak bude jako zanimljivo, ali da se naprave posebna mesta gde možete tu umetnost da ispoljavate, a ne možete da žvrljate zgrade, tek sređene fasade, to mi slično, to bi baš kažnjavo. Jer nigde u svetu više to nema. Znači, ne možete vi doći u centru Brisela i na zgradi koja možda je i kulturno-istorijsko pod zaštitom kulture, recimo, možda predstavlja zaista kulturno-istorijsko blago tog grada, vi dođete i švrljate zgradu grafitija. Mislim da je tu baš bio onako rigidan i tu bi država morala da povede računa da se to zaista kažnjava, a inače pristalica sa meni je dobra, zanimljava mi ta umetnost i tačno bi odredio delove grada gde imate zidove, pa izvolite ljudi, zaista napravite nešto lepo i da mogu ljudi da dođu i da to vide i da se na neki način sa tom umetnošću prepoznaju, jer ima veliki poštovalac. Pre neki dan je bila novinarka, ruska novinarka koja radi za Newsweek i Daily Beast, pa sam bio s njom u izvesnom razgovoru, i ona što je prvo primetila te grafite. Znači, mene je bilo sramota, ali ona kaže, njoj se to ne zna kako dopada, preko, znate šta, aj baš da im u centru Moskve, da li bi mogli tako da... Tako, nas je bukvalno svakom koraku. Da išvrljate na Kremlju ovaj grafiti, tako. Mislim, malo je, ali to možda govori dovoljno i o nama, koliko mi ne cenimo sebi i ružimo svoj grad potpuno bez veze. Ne znam kako bi kod njih i ovakva kampanja za predsjednika prošla kad smo već kod toga. U Ruskoj federaciji teško bi prošla na ovakav način. Da napišete Putinu, Delešinar, to teško bi išlo. Ne biste mogli Angeli Merkel u Nemačkoj to, ili Trumpu čak, pa o Trumpu što rade stvarno jezivo. Ovakva kampanja je neviđena, ali tamo ipak ima neke mere. Možda napišete za Trumpa Delešinar, to je totalno sumanuto, mislim. Evo, kad govorim, ja bih komentarišao što je ovo saopštenje Demokratske stranke, kaže, borit će se da vrate penzije građanima, kao Srpska napredna stranka na čelu sa predsjednikom je dovela do siromaštva penzionere, tako kažu, to je nedavno izdato saopštenje koje sam ja pročitala, eto, sve bi to bilo u redu da ne znamo kako je bilo za vreme njihove vladavine i kako su penzioneri jeli u narodnim kuhinjama, ja sam svedok toga, a eto i ti zajedno smo radili. Pa, ja ne znam, jesu oni šale. Znači, u njihovo vreme su penzije podizane bez ikakve ekonomske logike i računice. Znači, vi da biste imali stabilne penzije i plate, morate imati stabilnu privredu. Oni su privredu uništili. Znači, nismo nikakvu privrednu aktivnost u državi. E pa sad imali su štrajkovi zbog toga, u stvari. Imali smo pad industrijske proizvodnje, tu zastrašujući pad, a oni su podizali penzije. Čak je Mirko Cvetković, imate stenograme u vladi, ko želi možda pročita. Mirko Cvetković je govorio, ljudi, ovo nije normalno što radite. Da ste vi kršteni, otprilike. Zašto to činite? Uništit ćete zemlju. Oni su mu govorili, ajde, šta se ti pitaš, otprilike, idi kuvaj kapu. Mi smo to odlučili, to je koalicijni dogovor. Oni su vladali na osnovu koalicijnog dogovora. I onda su podizali penzije 2008. i 2009. godine, potpuno su propastili zemlju zbog toga i to kako podignu kredit u inostranstvu i onda se zadužuju i dižu ljudi na penziju. To ljudi tako ne može. To vraćaju. Ova država, odnosno ova vlast je odlučila
Pa mi vraćamo naravno danas, ali ova vlast je odlučila po cenu da izgubi izbore, po cenu ne zna šta da uradi, da primeni tu rigidnu meru, a to je da smanjimo penzije, odnosno da možemo da isplatimo penzije onoliko koliko država zaista ima u kasi i tako svaki domaćin se ponaša. Evo vi u vašoj kući, kad nemate para, ne trošite, ne arčite, ne izlazite, ne znam, ne kupujete skupu odeću i tako dalje, nego prosto gledate kako da dočekate platu pa da se domaćinski ponaša. Sada oni prozivaju penzionere, a penzioneri su najbolje i razumeli ove ekonomske mere teške koje su morali da se najveći deo penzionera je ubedljivo glasao za Svoju stranku. Pa naravno, zato što ti ljudi su racionalni ljudi, zato što shvate šta je država, zato što znaju da ne može da se daje nešto što nisi zaradio, kako će. I evo tek sada postoje uslove tako da se podignu i kako je najavio predsjednik i plati i penzije da, do kraja godine. Evo, da se razumemo, Međunarodni monetarni fond je izričito protiv toga, ali mi možemo to da uradimo i na kraju krajeva što se tiče Međunarodnog monetarnog fonda, mi ćemo izgurati u 7. reviziju, ali od sledeće godine može slobodno da se razmisli da nam više aranžman potreban. Mi smo zaista sve ono što je bilo značajno za uzdravljenje naše zemlje, posebno u tom finansijskom delu, pa i same privrede, uradili. E sad, ukoliko sami procenimo da to na više nije potrebno, jer mi, inače od MMF-a ljudi da znaju, mi uzmemo kredit radi obezbeđenja, pa kažete milijardu evra ili koliko već je taj kredit, ali mi te pare ne uzimamo, te pare stoje. To služi za ne daj Bože, ako budemo zaista u teškoj nekoj situaciji, pa da dakle povučemo da možemo da servisiramo državu, ali nismo do sada ni uopšte to podizali, niti smo, niti nam je bilo potrebno. Tako da, vidjet ćemo sledećeg godina, ukoliko ne bude neophodno da nastavimo aranžman sa MMF-om, nećemo ga ni nastaviti. I ono što najbitnije je da je nezaposlenost za razliku od 2012. kad je bila 25, je tako, posto, sada 13, smanjena, možda i manje u ovom trenutku, ima tendenciju i dalje, tako da... Pa vidjet ćemo sad, zato što ovde se je pojavile neke snage mnogo pametnije, tako, samoupravljači koji bi da teraju investitore. Ja sam šokiran, zaista, kad vidim te ljude koji pojma nemaju ni o čemu, ni o ekonomiji, pa oni su protiv stranih investicija, odnosno zašto država daje subvencije stranom investitoru? Zašto ne da domaćim? Sve ga pitate, pa dobro, a kom domaćim da da? Da nijemo neku konkurentno, neku firmu koja je recimo konkurentna Johnson Electricu, jer imamo neku firmu koja je konkurentna Siemensu, evo Siemensu, Boschu, nije važno, ali imamo firmu koja je konkurentna Swarovski rakitima, jer imamo neku takvu, pa nema. Pa ne razumijem, kome onda da date to subvenciju? Inače, Srbija daje subvencije domaćim privrednicima i to značajno daje. I imate nekoliko firmi koje imaju svoj brendirani proizvod koji je u svetu našao svoje mesto i koje se izvozi i ima tržište. Ali ne možete dajete bez veze nekome ko nema nikakvo tržište, niti bilo šta obezbedio, nego ćete dovesti stranu kompaniju koja je renomirana u tom pogledu i ta strana kompanija će ovde zaposliti određene ljude, nama se to inače više struko vraća. Ljudima da promo da objasnim zašto je to bitno. Često čujem ovde taj komunistički princip, pa kaže što mi ne podižemo fabrike koje su nekada radile. Pitajte se da su ti ljudi normalni koji vam to predlažu. Jer kako da podignete? Znate li vi koliko bi koštalo prvo da podignete tu fabriku, da kupite te nove tehnologije, da obučite tog vašeg radnika koji 30 godina, recimo, zostaje. Mi nemamo zanate, inače zanati su nam ubijeni. Mi u školama nismo imali zanate poslije ne znam koliko godina, jer mladi nisu htjeli da idu na zanate. Da, sve manje ih je upisivalo, da. To. Da, povrh toga, ako biste čak sve tako u tu fabriku, što bi se rekli naši ljudi kad kažu skockali, morate da nađete tržište za vaš proizvod i da vam bude dovoljno konkurenta na tom tržištu. Izvinite, a gde mi to možemo i odakle nam toke pare za tako nešto? I sad onda, umesto što slušate takve potpuno nebulozne predloge, jer oni bi onda zapošljavali u državnim firmama, tako, ljude, pa pet puta je bolje, isto vas država zapošljava na neki način kod ovog stranog investitora, samo što on dođe ovde sa gotovom fabrikom, dođe sa tehnologijama, dođe da vas obuči, dođe između ostalog da ovde radi, pritom, on je renomirana firma, njegov proizvod se traži već u svetu, jer ima ono ogromno tržište, piše Made in Serbia, vi dobijete od izvoza novac, dobijete obučenog radnika na kraju krajeva, jer on mora tamo da prođe za sobu. Da, ispraćen protest početka do kraja. A, da ne pričam, porezi, doprinosi, se on ovde plaća, diže vam se bruto društveni proizvod, izvinite,
zašto bi neko terao takvog stranog investitora, pa on je poželjen da nam dođe. Či nemojmo da se zamajavamo sa samoupravnim socijalizmom, jer ja vidim sad ponovo parole, ovi inače koji su privatizovali celu zemlju, koji su svojim tekunima prodavali sve živo, a oni sada se oni vama imaju... spočitava taj sporazum o stabilizaciji, odnosno ta prodaja zemlje strancima, pa ne, ali evo samo da kažem, oni sad imaju recimo taj princip, pazite, oni koji su zemlju upropastili kroz ove lopovske privatizacije, e sad oni izlaze sa parolama njihove omladinske organizacije, kaže fabrike radnicima. Da. Pa ljudi moji, to nije bilo još od Broza, znači od Kardelja, znači nismo imali fabrike radnicima. Šta to znači fabrike radnicima? Hoćemo da vratimo samoupravljanje, hoćemo ovo da vratimo i šta smo već ono imali, da možda ponovimo onaj zakon o udruženom radu, mislim, dajte, nemoj da se zamajamo s tim, ljudi, ovo je tržišni kapitalizam, ovo je neka... Neki pristup koji je potpuno drugačiji. Ovi štrajkovi Fiat i Ugošće posledica nerazumevanja, dakle, funkcionisanja čitavog sistema. Pa vlada je uradila ja sve što je do nje. Pa ne, ali pazite, kažu male nam plate. Pa evo, ja se slažem. To je sve tekovina. Mogu čak i da se složim sa tim da nije baš lepo što nismo baš nešto visoko plaćena radna snaga. Neko bi rekao da smo jeftina. Mada ne mislim da smo u potpunosti jeftina. Ali izvinite, jeste se vi zapitali koliko godina unazad recimo, niste apsolutno nigde radili. Znači, vi kad ne radite poslovnu proizvodnju i niste za novim mašinama, pa vi zaostajete katastrofa. Mi zaostajemo najmanje 30 godina za savremenim tehnologijama. Znači, nemate obučenog radnika, mora da mu se plati obuka. Nemate mladog radnika, naš prosek starosti je negde 44 godine. A izvinite, postoje tržište da imate mlađu radnu snagu. A isto možete da platite koji ovde. Dobro, ovde je bilo dosta i odljeva mozgova zahvaljujući prethodne vlasti. Prema tome, mi moramo da shvatimo demokratske stranke. Mi moramo da shvatimo da prvo moramo da se naučimo da radimo na tim nekim savremenim tehnologijama. Pa tek onda da govorimo o tome da li ćemo biti skuplje plaćena radna snaga ili ne. Ovako, kakvi smo danas, neće niko da vas plati. Dobro, šta dijemo... sad država može kad se oni sad tako žale, štrajk glađu? Ne? Pa ne može ništa. Država može da naravno posreduje, da moli, ali ako neko očekuje da država da naredi Fiatu, da Fiat vama da veću platu, pa to je vam pameti, ljudi, pa to nema nigde. Pa manite se komunizma. Znači, država je zaista i stala. A pazite sad taj bezobrazluk. Znači, država je stala iza njih, iza tih radnika, na neki način. Da, oni ne dođu na pregovore. Ne dođe sindikat koji tamo štrajkuje, ne dođe na pregovore sa vladom. Pazite, predsjednik vlade vas zove. I vi ne dođete na pregovore. Pa šta hoćete? No, zašto? Zašto? Pa zato što očigledno nekom cilj da izvrši udar na privrednu stabilnost ove zemlje. I to je očiti cilj. Znači, to je samo još jedan deo one priče sa početka, sve to... Zato ja mislim da ovo duboko ima političku pozadinu. Jer... Onda će biti toga još, da mislim iz toga proizlazi prosto. Oni planiraju te štrajkove. Odjednom su sad pojavile sve te organizacije, one, kako zove, Levi Summit, onda oni, Marx 21, one anarhističke organizacije. To su inače organizacije koje Borko Stefanović, njegova ona besmislena partija Levica Srbije, drži pod svojom kontrolom. I sad, pazite, Borko Stefanović koji je pregovarao prodaj NIS-a, na primjer, svoje vremeno, i koji je bio u vlasti koja je najkriminalnije privatizacije ovde vršila, e sad ono pričao o pravima radnika, ide sa onom parolom, odnosno pevaju internacionalu, padaj silo i nepravdo, fabrike radnicima, tome slično, prosto da se smete ono, onako sav skockan u skupocenim modelima i cipelicama, ne znam koliko... Čemu taj ulazak stotina, u vremeplov? Stotina evra, pa ne, ali ni pa onda ako si takav proletar, onda fino sa radnicima na ulicu, pa nemoj da budeš u skupoj košulji i farmerica, nego radnički kombinezon, pa idi tamo malo sa radnicima da se zamažeš, pa mislim, to je najgore moguće licemerje koje ovde postoji. On je meni pričao, ti je poslanik, on se mnogo, njemu su idoli, ne znam, Koča Popović ili otko znam, da je već oče daleko si ti čak i od Koče Popovića, koji bi ovako jedan gospodin čovek, drug gospodin, ako se kaže unutar ove komunističke partije, ali daleko si ti od toga, posebno ne zato što ti ljudi tada su ipak vodili računa o državi, ti si bio u sistemu koji je razorio državu, a sad mi pričaš o paroli fabrike radnicima, to je van pameti, mislim.
Evo, kada govorimo o novoj vladi, ti si dao apsolutnu podršku i novoj premijerki Ani Brnabić i veruješ u rad nove vlade, ali zašto stalno postoji neka teorija zavere u Srbiji, kako mi stalno radimo onako kako nam Zapad kaže, kako je ovo nije srpska vlada, ti kažeš da je ova vlada prosrpska. Pa zato što je to bila praksa do sada. Zato što je to zaista bila praksa, ne mislim na vladu gospodina Vučića ili ne znam, čak i ono Dačićevu. Setite se, molim vas, 2008. godine da su se zajednički hvalili Cameron Manter kao tadašnji američki ambasador i Miroslav Mišković, koji je jedan tada najviđenijih tajkuna, da su oni sastavili vladu između Demokratske stranke i SPS-a. Znači, to je bila javna tajna, mislim. Tako da, tačno, te vlade su igrale kako drugi svira i oni su ih... Ovde to nije, dakle, uopšte... Ne, ovde toga nema, ali naravno da su pomislili da Anu Brnabić sve svašta, ona se ne lažemo, ona jeste američki đak, znači ona je neko ko prošao sa moguće da njihova školovanja. Da, iskustvu njenom, ovde smo imali jako dobre stvari, elektronsku upravu. Ko prati njene izjave, ja sam gledao njen intervju koji je bio pre neki dan, vidite da to je apsolutno, ako se po jutru dan poznaje, ja verujem da će ona ostati do kraja tako i iz par razgovora s njom sam mogao da zaključim, se radi o osobi koja veoma dobro razume šta je država. I lokalna samouprava. Ne kažem, svako može se pokvari u životu, ali ovo do sada što radi, vidite da to je potpuno nacionalno svesno biće, potpuno patriotski orijentisana osoba koja veoma, veoma dobro poznaje šta je to država, šta su naši interesi i koja odlično se je uskladila sa Aleksandrom Vučićem i radi u interesu ove zemlje. Ona nije ni preuzela mesto, čini mi se, premijera, već su joj spočitali izjavu vezanu za Rusiju, gde su rekli kako ona okreće, ne znam, Srbiju protiv Rusije, kako ona u stvari pogrešno protumačena. Da je nosila slučajno stenograme američkom ambasadoru, svi bi je pohvalili, rekli bi bravo, Ana, tako i treba, evo, da se dokaže, da smo mi prijatelji sa Amerikancima. Ona je žena prosto shvatila da neko je pokušao da nas posveđa sa Ruskom federacijom. To je tako ružno učinjeno. I ona samo da bi dokazala, ej ljudi, to nije istina. Nisam to izjavila, dala je lepo ambasador Ruske federacije, evo ljudi, uverite se. Šta je sporno? Šta je trebala da krije? I onda ide, evo, mi smo zavisni, kaže, od ambasadora Ruske federacije. Da je bio američki, svi ovi što su i kritikovali bi je pohvalili, rekli bi bravo, to, tako i treba. Samo, Ana, možda bi trebala noge poljubiš onom Skotu i tako. 100% biste imali jednu takvu kampanju. Ali eto, uprkos tome... Pa to je licemerje tih ljudi. Ima dobre odnose i sa Kinom i sa, evo, u Narodnoj skupštini je bio treći čovjek Kine, ali tako? Jeste, bio je predsjednik sve kineskog kongresa. Šta je on rekao za Srbiju? Dobro, naravno, u obraćenju onom zvaničnom, kad imate poslanicima, to je jedna ovako prijateljska priča, on se nam obratio i kaže nam da će Kina i Srbija razvijati tradicionalno dobre prijateljske odnose, tako da, međutim, ono što je važno u našim odnosima sa Kinom, prvo, mi smo od strane Kine u njihovim strateškim dokumentima definisani kao veoma važna zemlja u Evropi na tom njihovom putu svila, odnosno jedan pojas, jedan put, kako se to zove, taj projekat 16+1, što mi imamo sa njima, znači 16 zemalja jugoistočne Evrope plus Kina, je nešto što je od neverovatnog interesa za čitav taj region i posebno za nas, ali Kinezi planiraju, čak imali su projekt u nekom da prave sistem 15+1+1, znači da imamo posebno mesto u odnosu na ovih 16 zemalja, tako oni vide nas koliko smo im bitni. E sad, naravno, Balkan je jedno veoma trusno područje gde očas posla može da se zarati, ne daj Bože, i mislim da će neko pokušati njima da taj projekat koji su oni ovde napravili, a to je da od Luke Pirej koju su kupili do Budimpešte gde žele da izgrade prugu, pa ona mora prođi preko Makedonije, preko Srbije, mislim da će im pokušati to da preseku. Evo, recimo, već na primjeru Makedonije možete da vidite da se radi izrazito na tome, tako da, naravno, Kina će svoj interes i tekako braniti i oni su, to sam u dva navrata kad sam bio u Kini naučio, ja u životu nisam video narod koji može više da istrpi i narod koji je spreman da dugo, dugo čeka svojih 5 minuta. To je fascinantna filozofija i od njih može mnogo toga da se nauči. Meni je bilo neverovatno, držali su neko predavanje, bio je profesor sa Pekiškog. Da, ti mi životni vek dug. Pa da, ali možda će ovo ljudima da deluje neverovatno, ali držano je predavanje profesor sa Pekiškog fakulteta političkih nauka, odnosno njegovog tog univerziteta, koji nam je
govorio o tome da Kina, pazite, ima, oni imaju strategije za 100 godina. Možda nećete praviti strategiju za narednih 100 godina. I oni to striktno se toga drže i rade. I ja kad sam ga pitao, pa koliko su to stvarili za 100 godina te strategije, pa kaže, uglavnom sve su ostvarili, ali su oni to mudro čekali, znaju da sačekaju svojih 5 minuta i da naprave ono što žele. A drugo, nemojte zaboraviti koliko oni nas cene i sve pa, ajde da se nalažemo jedan kvart u Pekingu, odnosno malo veći kvart u Pekingu. Oni nas vole, videli pa ne se kako je bio primjeni pa predsjednik. A je upravo to, znači ovdje su bili i predsjednik Kine, i premijer Kine, i evo sada predsjednik njihove skupštine, odnosno sve narodnog kongresa. To je nevjerojatno poštovanje. E, predsjednik naš je išao tamo, tada. Između ostalog, ali pazite, predsjednik Kine uglavnom ide u zemlje koje su predstavljaju... Razvijenije. Pa ne, koje su razvijenije, ali koje ipak nekom globalnom nivou predstavljaju određenu silu i koje su neka respektabilna snaga. Retko kad imate predsjednika Kine da ide u jednu zemlju kao što je Srbija. On je u nama učinio nevjerojatno časom, čak dva dana bio. Da. A neki se prave da ne znaju gdje je Srbija. Pa da, šta da im radimo. Evo kad već komentarišem aktualne dešavanja, moram da te pitam i za ovu akciju Ares, gdje je 360, čini mi se, ljudi privedeno za razna krivična dela i onda je krenuo haos. Kako sam ja videla po internetu, uteruje Srpska napredna stranka strah u kosti ljudima. Kao da to nije najnormalnija stvar da ljudi koji su krivi za nešto... Malo pre ste spomenuli jednog političara, radi se o Draganu Šutanovcu. I on je napisao na svom Twitter nalogu, kaže, kako li će svet da gleda na zemlju koju uhapse jednom danu 360 ljudi, a po različitim, ne znam, krivičnim delima i tako da. Pa ne, sad opazite, on to pita, kako svet gleda nas u Sapiju, kad su pohapsili pola države, mislim, ne znam koliko hiljada ljudi su uhapsili tokom Sablje, gde ljudi čak nisu imali prava ni na advokata, pa su bili u pritvoru po ko znam koliko meseci, da niko nema pojma da su u pritvoru. Kako je svet gledao tada na nas ovde u Srbiji? Zaista je smešno da... Drugo, nije mi jasno da li gospodin Šutanovac žali te narkodilere i otko zna sve te ljude koji su uhapšeni, jer koliko se ja čitao tu vidim da ima neki pripadnika onog Škaljarskog klana, ne znam čega, pa da oni žali što su oni uhapšeni, ima problem neki sa tim. Tu vidite da se radi o onom licemerju koje to sve živo može da im posluži da negde pljunu po Vučiću ili po sadašnjoj vlasti bez ikakve argumentacije. I onda kad ih pitate, pa dobro, čekaj, a Sablja, e onda se oćute, zato što znaju da su oni radili i mimo zakona i mimo bilo kakvog utemeljenja, hapsili su ljude po političkoj osnovi, trpali ih u zatvor. Evo kad smo kod tih medija, pošto oni kažu danas cenzura, emisiju, 2009. godine zaštitnik građana Saša Janković, koji Bogu hvala više nije to, je napisao u svom izveštaju za 2009. godinu da su mediji slobodni. Jer to je tako. Znači, piše da su mediji u Srbiji slobodni. Te 2009. godine je uhapšen i osuđen Raja Rodić kao vlasnik Kurira. Uhapšen je glavni i odgovorni urednik bio je tada direktor ili možda glavni odgovorni urednik Kurira, Kačarević. Čovjek je bio 3 mjeseca u pritvoru na pravdi Boga. Ne, niko nema pojma što je bio u pritvoru, eto, držali su ga u pritvoru na pravdi Boga. Novinarku Oliveru Zekić su izveli iz borbe, policija je izvela bukvalno iz borbe, odvela na saslušanje zato što je prvo objavila onu priču Miladinu Kovačeviću iz Sjedinjenih Američkih Država. Znači, oni su mrtvi lani hapsili vlasnike, direktore medija, urednike medija, držali ih u zatvoru, osuđivali, ali gospodin Janković napisao da su tada mediji bili slobodni. To vam govori kakvi su to ljudi. Nisu ni građani bili slobodni, ne znam, jesi ti osjećao slobodno kad je on bio vlasnik građana? Zaštićeno, svakako ne, ali njega nisam to ni očekivao, on je jedna politička figura koja je zloupotrebljavala tu funkciju da bi sebi pravila političku promociju, nije to sporno, ali zaista sramno i skandalozno. E sad vidim da mu isplivavaju sve ove afere i šta je sve radio, i tu vidite takvu bahatost da si, ne znam, otimao parking mesta, da si imao rotaciju u sobstvenom, u službenom automobilu. I čuvena afera iz njegovog stana, koja nije otkrivena. Sad su mu, objavili su mu fotografiju službenog njegovog automobila Subaru Forester, da ima rotaciju, ima onu nalepnicu što mu je Veljović dao da može da svuda prođe i da ne znam, da more svi da mu daju propust i tako dalje. Prvo ne zna šta će to zaštitniku građana, ali vrhunac svega, u njegovom autu je bila i radiostanica. E sad,
šta će zaštitniku građana radio stanica? Ajde sad vi mene dobijete, jel on taksista, šta je? Jer on, jer on policija. Pazite, zaštitnik građana... Mi se sad nameće pitanje ko je taj čovjek zapravo? Mislim, posle svega toga. Pa nije, ali šokantno ljudi i da to niko ne postavlja kao pitanje. Ej, pazi, njemu daju rotaciju i nalepnicu da može... Nije to što jeste. Pa ne znam šta je, ali to nije normalno. Šta će zaštitniku građana rotacija, radio stanica i ta propusnica da može da prođe kolima gde god hoće, da stane gde hoće i da ne smije niko da ga kazni? Šta će to zaštitniku građana? Čemu se to radi? Jer je neka posebna figura. Mislim, to šefovi službi naših, ja ne znam da li imaju, a posebno da imaju radio stanicu, mislim. Ja onda sam, meni je stvarno bilo to zanimljivo, jel on je taksista bio, verovatno, možda je ono na kvaku uzimao putnike, ali kako god. Sad stvarno ispolivavaju strašne stvari i koliko se on bahatio i na koji način je zloupotrebljavao tu svoju funkciju zaštitnika građana. Mislim da sad ljudi to mogu da vidu, se ne radi uopšte nekakvom finom čoveku, nego se radi jednom bahatom tipu koji je koristio sve moguće privilegije, skupo bio plaćen, a suštinski ništa ne radio da njih zaštiti, nego je radio svoju političku promociju. I moram te pitam za kraj, prosto zaključimo priču, kuda to ide srpsko novinarstvo ako imamo toliko medija koji nisu naklonjeni vladi? Šta će se dešavati? Pa ne treba ni da budu naklonjeni vladi. Evo je pojedini politički analitičari, to je zanimljivo, pojav ovih dana menjaju ploču isto. Času, ne znam, podržavaju vladu, pa sad odjedno ne. Pazite, oni treba budu, ajde se kažem, nezavisni. Ako su već ušli u tu priču da podržavaju, ja ne verujem u nezavisno novinarstvo, to je fuliranje najobičnije, to su gluposti, kako možeš biti nezavisan, imaš svoje mišljenje u životu i na kraju krajeva, ako radiš kod privatnika, evo, vi radite, ovo je televizija, šta dođe sad vama gazda da kaže, trebalo bi nešto da uradiš, a ti kažeš, ne, ja sam nezavisna, ja ću to da uradim kako meni padne na pamet. Pa nemamo se lažemo, nije, to ne postoji, to su gluposti. Ali, nema potrebe niko da podržava vladu ili ne zna šta da radi. Ali, brate, mene, nemoj da lažeš, nemoj da izmišljaš priče. Nije u redu, nije korektno. I na kraju krajeva, ja tačno znam kad me zove neki novinar pa me postavlja neko pitanje, tačno znam da žele da naprave tekst, a ja sam im kao alibi u celoj toj priči, pa dajte kao uzeli su dve, tri rečenice od mene, naprave tekst gde vas naprave budalom ili vam stave, ne znam, naslov koji je zaista neprimeren, ili vam stave usta nešto što nikad niste ni rekli. Eto. A to je kampanja koja se vodi. Ja sam našao, mislim, naravno ja znam da to baš nije dozvoljeno, ali da bi se zaštitio na neki način, ja sam našao jedan dobar metod, kad me zovu ti novinari, ja onda fino snimim te razgovor i ceo razgovor objavim na svom Facebooku ili Twitteru, da ljudi znaju da ukoliko onaj to zloupotrebi ili ne zna šta radi, da evo, može da to fino čuje šta sam zaista pričao s tim novinarima. Mislim da je to jedan vid zaštite koji nije baš korektan, jer nikada to ne bi ne primenio, ali znate koga su zmije ujedali i guštera se plaši, tako da što bi to sve više dopuštao. Iako ti neko izviniti, to lepo objaviš i kažeš, evo, to je lep gest. Pa ne, a u par navrata se desilo kad sam onda to objavio, e onda oni zovu, pa zašto ste to uradili, pa to nema smisla, e onda objave oni i fin tekst, znaju da ipak je objavljeno šta sam pričao, ali ranije se dešavalo, vi im kažete, jedno novio je potpuno nešto deseto i ispane nešto što vi nikad niste rekli u životu, e onda upravo radi toga je fino, to onda objavim na Twitteru ili ne znam, na Facebooku, pa ljudi neka čuju šta smo pričali. Ne znam da li znaš da su i tebi i mene napadali za vreme kampanje kako smo pričali loše protiv Saše Jankovića. Ja se ne sjećam da smo mi rekli bilo šta loše osim činjeničnog stanja, da čovjek nije imao program, samo smo o tome govorili. Svi laju karavani program. Evo, još jedno pitanje samo da ti postavim i završavamo emisiju. Nalazimo se u Vojvodini, pa prosto i moramo tako da pričamo malo i o tome. Godinu dana je od rada nove vlade Vojvodine i kako tebi sad izgleda ovako kada prođeš, pričaš sa građanima, to ti je negdje i posao kao narodni poslanik, postavim si kontakt sa građanima iz Vojvodine. Kako sad izgleda? Boga mi, Tina, vidi se da su ovi separatisti neki imali uticaj na tebe. Nije to vlada Vojvodine, to je pokrajinska vlada. Pokrajinska vlada, ja se izvijem. Mi smo na teritoriji Vojvodine, nego smo na teritoriji autonome. Da ne budu da stvaram neku paniku, veštačku sada. Autonome pokrajine Vojvodine, koja je naravno deo Republike Srbije svakako. A čini mi se da dobro rade, da zaista gospodin Mirović dosta potegao ovim dosta infrastrukturnih projekata se radi, da putevi se širom autonome pokrajine Vojvodine rade. Evo, nedavno sam prošao baš Fruškom Gorom, onim delom od vrha Fruške Gore, pa ka Irigu, zaista su lepo radili onaj put i konačno da to ljudi mogu da dođu fino na vrh Fruške Gore. Volio bi da ovaj drugi deo od Norceva tamo do Ninđije da urede onaj put. Bilo bi jako dobro, jer ljudi koji dolaze s ove Sremsko-Karlovačke strane da mogu brže doći.
A i Novi Sad. Vidim da nove investicije dolaze, to mi se jako dopada. I samo neka rade baš onako kako je radio gospodin Vučić, neka oni nastave da rade ovde na području autonomne pokrajine Vojvodina. Svakako, ono što je najvažnije, to je da stabilizuju finansije, ona Pajtićeva garnitura je ogulila građane autonomne pokrajine Vojvodine i da nikada više tako pare ne bacaju. Eto, kao što primjer je Novi Sad koji je bio nula zadužen, dakle a zamislite, doveo i nove investicije i zaposlio nove ljude i tako dalje, što u vreme vlasti Demokratske stranke su ljudi samo gledali sa njih. E sad vidite, ipak i taj klinički centar onaj u Kamenici su jako lepo radili i konačno je to počelo da radi. Prvo tome, na kraju krajeva, Novi Sad je danas postao grad koji je centar evropske kulture. Izvinite, to je uspelo za vreme gospodina Vučića. Ali o tome u medijima nema uopšte priče. Naravno, zato što je jako slučajno vreme onoga Pavličića, kako je bio tamo gradonačelnik, to bi danima se o tome pričalo. Pošto je to Vučević uradio, e onda nije ni važno što smo postali centar evropske kulture, odnosno što je Novi Sad dobio, kao Srpska Atina, dobio je tako jedno značajno priznanje. To izgleda nije nikom bitno. Tako da... da, i kaže da se naše deca leče SMS-ovima, a Heterland koliko novca je samo uzeta, nije pazite, ni rešen. Pazite, to je jedna najapsurdnija činjenica situacija. Čekajte, vi ste sada, naravno, oko Heterlanda, da je već su ispričane pričale. Pazite, taj bezobrazluk. Leče se deca SMS-ovima. Sadašnji PIO, odnosno ovaj RFZO, Republički fond za zdravstveno osiguranje, leči, ja mislim, 12 puta više dece u inostranstvu nego što je to bilo u vreme vlasti Demokratske stranke. Znači, 12 puta imate više dece koje se danas leče od strane države, bez malo kogod je zatražio, ukoliko mora da se leči u inostranstvu, država mu to plati. I vi sad pričate, leče se SMS-ovima. Da ne pričamo o tim organizacijama, posebno tim privatnim nekim organizacijama koje navodno se bave tim lečenjem dece putem SMS-a i kako se tu zloupotrebljava novac. O tome mislim da bi moglo... ima tu neki predsednici opština koji su i tekako angažovani u tome, da sad ne govorimo o kome se radi, ali bilo bi jako lepo da se tu sprovede na dobra istraga. Pa ćemo da vidimo kako ti pojedinci, koji inače vode te kampanje protiv države danas, kako oni leče tu decu preko SMS-a. Ali ja vam kažem, 12 puta više dece danas država leči i izdvaja novac nego u njihovo vreme kada nisu izdvajani ništa. A da ne pričamo o Heterlandu, gde su decu sa posebnim potrebama opljačkali, nikad im nisu napravili taj dom u Bečeju i potrošili su 1,5 milijuna evra koliko je potrošeno, a da nisu izgradili taj dom gde bi ta deca bila zbrinuta. To treba da se stide. O dece sa posebnim potrebama su otimali, ja zaista nemam šta više da dodam. Hvala puno što si bio gost emisije Komentar, vidimo se. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili večera sa mnom, vidimo se sledeće nedelje, prijatno večer.